od Škode, jer moj čale je prvi auto koji je bio, to je Škoda bila, 110L, i sad trenutno sređujem jednu Škodu. To će bude atrakcija, to će da vidiš. I onda kad kažu Lada kruta, bate, ovako onako, znači izluđuju me takvi ljudi, znači ono, kako možda pričaš ako se nisi vozio ili si se vozio u nekom kršu, koji god da je auto, koji je krš, znači ono mora da lupa, razumeš? Evo bate, voziš tu Ladu, sam kažiš šta je i kako je, znači. I to i 79. godine. Da, i to i 79. pa da je, neki ljudi, znači ono, pa bate, vede u sobu da je stajala pa bi propala, pa i jeste. Aprila 79. godine ga je kupio, nov, išao je za njega u fabriku u Kragujevcu, Zastava Kragujevac je njih prodavala, znači u kooperaciji sa Vazom, znači ruskim. Registrovana je, znači odmah čim je dovežena tuda i registrovana svake godine i dan danas se registruje, malo se vozi, služi nas dobro, hvala Bogu, nemam neke primjene na nju i vrlo malo ulaganja, znači ja ne znam, eto, njoj je izvršen prvi servis u fabrici, ja ne znam na koliko, na 10.000, ja mislim. Ja sam od novembra počeo da je vozim, izvršio servis, promenio ulje, filtere i to je nešto osnovno, znači, za dug vek automobil. Auto je ruske proizvodnje, znači 1481 kubik, 55 kW. Troši za naše uslove, da kažem, uvek ih je bio loš glas da malo više troše. Ja sam je ugradio plin, mada se kajem. Mislio sam da je vozim, pa sam se predomislio. Plin troši oko 12 litara. Što znači da benzin ne bi trebalo da prelazi 9-10 litara gradske vožnje. Udoban auto, porodični auto, limuzina prava, znači za četvoročlanu porodicu i sa malo više gepeka, znači sa stvarima, znači može da stane baš dosta, da se ne oseti, znači, u jačini motora. Bila je atrakcija, ja do duše još nisam bio rođen tada, ali pričao mi je da je bila stvarno atrakcija i da takav automobil nije mogao baš svako da ima. Moj pokojni otac je zadužen za izgled ovog automobila, čuvao ga je, znači, 32 godine u garaži sa dobrim provjetravanjem, uvek oškrinut prozor. Stvarno je preduzeto sve što je moglo da se preduzme da se auto sačuva. Nije mu jedini automobil koji je vozio, ali eto, imao neku veliku ljubav prema njemu, pa je i samo njega sačuvao. Nažalost, da je i druge sačuvao, bilo bi još toga da se pokaže danas, ali ostala je samo Lada i jedna uspomena na njega. Znači, u Nišu je čuvana Lada, znači u iznajmljenoj garaži, prekrivena uvek ćebadima i drugim pokrivkama, znači kao čoveka je čuvao, eto. Pa auto je vozio samo do sela, eto, do sela i nazad, možda par puta do Beograda, do Ljubovije, od tuda mi je mama, znači to je 300 i kusur kilometara. Auto nikad nije vožen preko 80 km na čas. Izuzetno je jak automobil i stvarno nikad nije silovan, nikad nije tovaren, znači stvarno čuvano vozilo za svoju dušu. Komšije se čude, mnogi nisu ni znali da smo imali mi tu Ladu, jer je Lada uvek stajala u garaži, znači nikad nije bila ispred zgrade, niti su mogli da je vide, znači. I baš se ono čude, kogod stane pogleda, gde god me sretnu na ulici, ljudi, znači, zastajkuju, pitaju da li je to moguće da auto sa 30 i kusur godina izgleda tako. U prvobitnom je stanju, u fabričkom stanju, ništa nije dirano oko nje, svaki detalj je na svom mestu, znači svaka lajsna, svaki šraf, mislim, stvarno što god je fabrički bilo napravljeno na njoj i dan danas je to. Iskreno rečeno, ja ne bih volao da ga prodam. Auto sam čisto stavio na oglasima da vidim ljudi šta će da misle, šta će da kažu, kako će interesovanje da bude, da vidim da li ljudi uopšte vole još uvek ta vozila, ali ima dosta interesenata. Sad baš pravih kupaca ne mogu da kažem da ima, jer je nažalost takva situacija kakva je. Cena je 8.500 eura. Eto, gledao sam po tome neko novo auto koliko košta, jer ona jeste stvarno nova, s tim što takvo novo auto sada nema da se kupi, znači i po tome je neka cena formirana na neki način. Sad, znaš, taj portal za koji mi ovo radimo, Telegraf, to je kao internet novine, znači novine samo na internetu.